To se tiče testova, mislim da ih ima dovoljno, testiraju se po protokolu koji je propisalo ministarstvo, znači ne može svako da ode čim ima neku malu temperaturu, nešto se testira, znači moraju da postoje određeni simptomi da bi lice bilo testirano, tako da apelujem na građane da i ne odlaze COVID ambulante sa nekim simptomima koji samo liče na koronavirus. Naše COVID ambulante će raditi, radit će i preko vikenda, tako da građani koji imaju respiratorne probleme mogu tamo da se obrate.